Zdravo, ja sam Luka Kosanović, ovo je danas moj prvi video i ajde da počnemo. Znači, samostalna igra. Napravi novi svijet, nemoj taj. Ne taj, koji? Ovo? Pa da. Novi svijet. Može. Preživljavanje ili... Šta je ovo, creative? Evo ovdje, sad je tvrdokorni, kreativni. Evo ga, kreativni. Napravi novi svijet. Evo ga. Zaboravio sam da s vama podelim jednu zamku koju me je moj brat naučio da napravim. Znači, prvo ćete, kao što ja mislim, ovo je malo prostiji, kako da vam kažem, prostiji deo, najprostiji. Skopat ćete ovako 3 puta 3 i 2 kocke u dubinu, kao što ja sam radio. Op, op. I unutra sada TNT, odnosno dinamit, ćete da stavite unutra ove vrata. Ćemo da vratimo. TNT, odnosno. Op. Znači, idete ovako, jedan blok. Mislim, čuj mene, jedan blok. Sve to popunite s TNT-om. Samo ne ovaj. Evo, ja ću sad, samo morate znati gde su vam ćoškovi. Što ovo je vrlo bitno što se tiče ćoškova, zato što možete jako vrlo lako da pogrešite i onda vam neće uspeti zamka. Znači, evo ja ću, na primjer, obeležiti ćoškove s TNT-em. Vi ne morate. Ovo glupa trava. I sada ovo nazad prekrijete zemljom. Sad nađem zemlju. Ovo me je brat naučio, ovo je sam izmislio, nije od nikog video, barem mi je tako rekao. Blok trave. Hoćemo umjesto TNT-a. Opet. Hop. Sada ćete obavezno, ovo je isto jedan važan od dijelova, treba vam ove kamene potisne ploče. Ili možete i vi uzeti drvene, ali na primjer ja sam samo uzeo kamene. Mislim, ovo samo da vam pokažem. Ovo nije ništa toliko specijalno. Stavite ovo i ovim pre. Često zaboravljam ovo. Evo ga. Ovo je jedan vrlo bitan deo. Znači, morate staviti ovako. I ovdje crven kamen. Znači, to će, evo, sad ću ja namjerno da stvorim jedna čudovišta, samo da vam pokažem, ili hoćete ja to da uradim. Dobro, ja ću da stanem na to. Sada crven kamen. Crven kamen. Ploča. Nađe se na mestu. Op. Crven kamen. Kliknete desni klik. I evo, sad krećemo. Znači, TNT će se aktivirati i ako bilo ko tu stane, bum, sve će da ga raznese. Eto. To je sve bilo za danas što sam hteo da snimim. Ajde, s Bogom, čao! Bože, ja se malo zafrkam.
Bre, pa čak je i ovde stiglo, bre. Stiglo. Dobro. I da, zaboravio sam i hteo sam da vam napišem, da vam u stvari pokažem kako se pravi mašina za kamen. To sam isto hteo. Hteo sam da vam pokažem kako se ljudi pravi mašina za kamen. Jej, baš ću da vam pokažem. U stvari, podelit ću tajnu s vama. Zapravo, evo za 5 minuta gotovo. Treba vam ovako. Prvo što ćete da uradite je da stavite ovo ovako. Treba će vam kamen. Prvo što treba da uradite je da ga poslažete ovako. Evo. Stavite ovde jedan. Op. Ovako. Ljudi, šta se je? Ovdje ćemo jedan. Ovako. Luka, je li ima na slici sestre dalje? Da, ima. Pa, ovako je. Je li ima? Nema, vidiš. A sad ima. Ajde, moja sestra se malo zafrkava. Luka, malo više govori o tvojoj sestri. Dobro. A nije mi sad najvažnija sestra baš. Čekaj da objasni ljudima kako se pravi mašina za kamen. Znači, prvi korak je da napravite ovako. Možda je ovo mala mašina, ali jako korisna. I onda kad ovo napravite, čekaj malo. Znači stavljaš kamen sad. Stavljamo kamen ovako okolo, u sredinu. Kamen, ovdje ćemo sipati vodu, a ovdje lavu. Evo, sada ću da... Kad se sastanu lava i voda. Onda će da se stvara kamen. Evo, sad ću to da vam pokažem. Ja to već znam. Malo je pomodela. Da. To Voda nam treba. je jako Kofa vode. jako lako. Znači, i kliknete ovako, desan klik, voda. Sad ćete ovdje isto da uđete u inventar, uzet ću lavu. Op, vodu mogu tu da stavim. Lavu isto desni klik. Evo sad gledajte, ja prokopam. Ej, zašto neće da se stvara kamen? Valjda zato što nisam prokopao. Da, eto, vidite? I sad ga pokupiš, jel? Pa da, to u preživljavanju Pa imaš može biti jako korisno. Aha. Koristan. Q i F, tako nešto je bilo. Evo, vidite? Op, Mašina za kamen. mašina za kamen. Znači, ovo isto vrlo dobro funkcioniše, kao i ona zamka što sam vam pokazao, za kripere i zombije i tako te momke. Ovo je isto vrlo korisno u preživljavanju, znači možete napraviti dosta kamena, nakupiti dosta kamena, mislim, ali ovo je samo mašina za kamen. Ovo nije kao neki baš rudnik da se koristi, ali može biti. Mogu li nešto da pitam? Pitaj, da. A da li ima neka tamo u tom trtu zla žena? Nema zla žena, ima samo veštica. Da, to sam vam zaboravio reći. Veštice se morate paziti zato što ona baca napitke i onda vas može bilo koje napitke. Obično baca one najzlobnije. Da znate.
obično baca one najzlobnije napitke koje uopšte nema, s kojim uopšte nema smisla. Evo, ja sam stavio samo lavu malo da osvetlim. Dok ja nađem ovaj krevet. Knjiga i pero. Knjiga i pero, jeste. Luka, papaj! Knjiga, papir. Pa Dano, moram naći krevet, kako da spavam bez kreveta. Ne znam samo gde je krevet. A gde je taj krevet? Kako ne znaš gde ti je krevet? Pa ja, Dano, ovde prvi put igram i pravim tutoriale, a ti mi smetaš. E da, ovo, ljudi, nisam znao šta je esara. Cigla. Jeste, cigla, vidite. E to ja prošli put nisam znao da je to cigla. E to, eto. Aj, probaj da staviš. Kako se pravi peć, kako se pravi zanatski sto? To ćemo u sledećoj zanatski epizodi. sto, može. Sledećoj epizodi. Ajde, čao!